Ovo je amandman na član 2, gde se traži njegovo brisanje i to je posledica brisanja prvog člana, što je bio naš amandman na član 1. Kao što je već koleginica jedna rekla, taj amandman je praktično usvojen, odnosno član 1 je izbrisan onakav kakav je predložen u prvobitnom tekstu od člana Vlade, odnosno nadležnog ministarstva, jer on sad, tad je glasio da zaposlenima iz ustanova osnovnog i srednjeg obrazovanja i ustanova učeničkog standarda može se na osnovu odluke Vlade jednokratno isplatiti neto iznos od 6.000 dinara. Sad je to prošireno na još 5 institucija, iznos nije 6, nego je 7.000 i postoje još neke izmene, tako da ne verujem da bilo ko ovde zna kako sad glasi član 1 koji treba menjati. Na tome, logično je da ovaj zakon bude povučen i bez obzira na sve argumente koje smo davali u načelnoj raspravi, u raspravi na početku ovog dana, rasprava se pretvorila u obračun postojećeg režima i bivšeg režima. Pa ja kao predstavnik jednog bivšeg režima mogu da vam kažem da u vreme tog režima, od 2000. do 2004. godine, su vraćene stare. Plate prosvetnih radnika su povećane 500 puta od decembra 2000. godine do decembra 2003. godine. Započete su reforme u obrazovanju i spoljni dug sa 15 milijardi je smanjen na 10 milijardi evra. Nadam se da se ministar seća tog vremena i da neće demantovati. Sada imamo to da ministar ne zna koliko ima korisnika ove mere, koliki je ukupan iznos, koliko ima u kom nivou obrazovanja i kad će to biti isplaćeno i iz kojih sredstava, a možda smo to i čuli, jer imamo izjavu danas od pre pola sata, gospođe Udovički, ministarke državne uprave i potpredsednice Vlade, koja kaže da će lokalnim samoupravama sledeće godine biti preneto u transferima manje para, jer kaže nema para. To kaže potpredsednica Vlade Srbije, što je potpuno suprotno svemu onome što pričaju predsednik te iste vlade i mnogi ministri, uključivi ministra finansija. Prema tome, bar iz razloga konfuznosti i opšte politike i odnosa prema zaposlenima u obrazovanju, odnosno prosveti, ja vas pozivam da usvojite ovaj amandman, da u danu za glasanje, koji će vratno biti u toku neke noći, glasate za oba naša predloga. Vi ste majstor od dugmeta.